Vreme je tako nastalo da se život u ovim zabačenim planinskim selima odvija u prodavnici ili ispred prodavnice. Nekada je bilo u zadruzi ili ispred zadruge, u mesnoj kancelariji ili ispred mesne kancelarije. S obzirom da zadruga više nema, s obzirom da su mesne kancelarije zgrade većinom propale, ostale su prodavnice tu i tamo. Vi ste zamenik predsednika mesne zajednice, mesne kancelarije. Dobro, kako se zovete? Jonić Bora. Ja sam razgovarao sa ovim starijim čovekom i vratili smo se u prošlost. Jelovica nekada imala mnogo ovaca, 70 đaka i tako dalje. Jelovica, zameniča predsednika danas, ima li život? Ima. Ima li nade za život? Svaki ko će da radi ima. Nema tu bilo gde da se nalaziš, ako nema rada, nema ništa. Samo nada radi, bilo ništa. Mladi, hoće li, hoće li mladi da se vrate? Da... Za to ne garantujemo, zato dakle mi znamo, jer država malo treba tu da, da učini nešto da bi pospešila mladi da se vrate. A šta je to nešto? Svuda pa nešto krediti po zapustela sela, to neko treba novi, ako hoće neko mladi ljudi. Država samo uz pomoć njih može da to nešto radi. Ako je nekad moglo da ima više... Može da se bave turizom, može da se bave bilo šta. Ti pašnjaci nisu nestali, oni nisu, su tu. Nisu, oni su naši. Naši nisu tuđi. I šta je suština problema? Suština je problema, država treba da uradi nešto što treba mladima da postiče. Taj mlad narod ne treba da ide po kafiće, treba da ide po, po planini da čuva ovce, da čuva stoku, da čuva bilje ima, da, da pečurke, da skuplja, šta god poželi to može da. Ja sam pitao ovog dečka tamo, na zapadu su to farmeri. Pa dobro, ovde ne može da bude farmer, ovde ta, ne može da bude ni, ne znam kako da se... Ta, da, ali, ali, su, ali što se, ljudi koji su bogati i cenjeni, ovi naši mladi se plaše da se vrate selu, jer misle da je to ispod linije nekakve. Pa, međutim, pa, nije. Zemlja je vrednost, Stara planina je bogatstvo, je li tako? Tako je. Pa ima li primera? Ima, treba putevi, opština treba da napravi putevi, znači putevi da možda se ode do, do livadu, do njivu, do... Ljudi nemaju mehanizacije, nemaju... Šta još nema ovde od tih infrastrukturnih stvari? Evo video sam ovde... Nema, ako ovi ljudi nestanu, nestanu, umire sve. Sad pravite ambulantu. Tako je. Eto, to je lepo, pravite, pokazujem. Treba crkvu, tako crkvu je. Da obnovimo, da. Izgradnje, treba da je... Struja, voda, struja, telefon. Imamo sobstvenu vodu, imamo. Ova voda je za Gali dole, što je hotel otvorio s njima. Oni našu vodu na vrelo koriste. Znači, funkcioniše, trudimo se da, da pečat mesne zajednice, sele Lovica, ostane, ne smemo da dozvolim da, da ugasne. Osjeća se ljubav svih vas prema selu. Sad treba na neki način vratiti ovo njegovo vreme. Evo ga, deka je tu. Vi ste lepo rekli, država, krediti, subvencije, opština, put i tako dalje. Sve ostalo ima, ja vidim, tu mlade dođu, ali dođu više za vikend i leti, da uživaju. Ako se to ne desi, jednog dana samo možda bude vikend naselje, drugo ništa. Ne selo, nego vikend naselje. Vikend naselje. A ili ide u tom pravcu ili... Pa, ako se ništa ne preduzima, ide u tom pravcu. Koliko ovaca ima sad? U Jelovicu? Da. Nema 150. Nema? Nema 150. A, reci mi koliko je, evo ga ovaj mali. Nema ni jedno dete, to sve u Pirotu. On je došao iz Pirota. To je vikendaš, on dole živi, dole ide u školu, postanar je, socijalni slučaj. A recite mi, imali dece, kad se posljednji put dete ovde rodilo? Pa pre koliko? Koliko godina imaš? Da se on tu rodio? Da, tu se rodio i Nikola. On je posljednji? Sedi tu, mali, da te nije, vidi. Nije, brat mu je posljednji. Aha. On je, koji, koji rade, drugi rade u Piroti. Ti koji si razvit? Peti. Ti se rodi ovde? Da. A živiš u Pirotu? Da. A tvoj brat? On je poslednji koji se rodio ovde? Da, on je sa u treći razvit. Treći razvit. I kad, kad ste u Jelovici? Pa vikendom. Pa vikendom. Samo vikendom? Da, i leti. I leti. Dobro, kad je poslednji brak sklopljen ovde? Poslednji brak je sklopljen ovde 76. godine. Ja sam bio kum kod Miloša tu. Ne, pre možda 30 godina. Pre 30 godina. Da, možda 40.
Ja osjećam da Jelovica ima dušu u vašim rečima. Ima dušu i ima života tu, samo kažem ti što ljudi treba da se organizuje, da i država organizuje, da se organizuje, da vide šta može da se radi dalje. Kako, jer ovo... Garantuje to što rade. I to što rade da im garantuje, ne samo da uzmu ljudi pa ne daju poslije da odu i kuće i ovo i ono. Čovjek mi je rekao, vi ste imali veliku stabilnost i zahvaljujući šumskom gazdinstvu. Vi ste bogati šumom ovde. Ja sam živao u Kikini 33 godine i evo vratio sam se ovde 19. godine. I živite ovde? Da, i nikad neću više da otići. Samo mogu da idem tamo. Od čega živite ovde? Pa ovde radim. Radite, a imate... Pa imam i manja, ali ne radim ga. Nemam s kim, sam sam. Deca su mi. Čerku imam u Pirot. Sin mi je u Kikindi. On se ne bi vratio? Nije slučajno. Šta ima da se vratio? Dobro, ali lepo ste rekli, ako bi država... Kako se zove on? Sin, kako se zove? Đorđe. Đorđe, ako bi država rekla, Đorđe, evo ti je kredit, evo ti je subvencije, imaš traktor, imaš... Dobro, ali slični njemu koji nemaju posao. Pa, verovatno bi se... Evo, u Pirotu ima 6.000 koji su otpušteni. Bolje da radi nešto na zemlju, kako se kaže ono, ako ti loša zemlja da, dobro komšija neće. Vi ste mi rekli malo pre, opština Tigar pomogli. Dobra saradnja sa opštinom? Uvijek. Zadovoljni ste? Lekare dolazi. Lekari, Acu ima da pohvalimo, da ga zlatim slovima piše. Doktor Acu. I dobar čovjek i dobar doktor. Dobar i prema pacijenta i prema sve. Evo, možda pitaš svakog čovjeka. Šta još imate ovde što je prodavnica, evo, crkva? Sve imamo mi. Jedino ovo selo, ne da kažem ja, zahvaljujući tom gazi, ja kod njega radim od 2002. godine. On tu drži, ima i mlekaru, ima sve. Jedino što funkcioniše u Visoku ova prodavnica i u Resovcima. U Resovcima. U Dojkincima nešto i to je to. Imamo pekaru Dojkinci, to je za pohvalu. Ako bi se organizao biznis dobro ovde, tu je stoka, pa onda mlečni proizvodi i tako dalje. Tako je, onda bi gali cveto, kao ovaj na hotel što je sad izgaličeva. On će, evo ga, on je došao. Tako je. To je dobar primjer. Tako je. Vi verujete da mogu sela da prežive i da se ponovo kao nekada život ovde vrati? Pa kao neka teško, ali verujem da može da se živi što svaki ko hoće da radi može da zaradi. Šta kažete vi? Pa isto ja ću da vam kažem kao Bora što kaže, da se živi ovde može se živi, ali treba država da pokrene i da garantuje za to, recimo ako sam ja farmer, recimo, ja sam već u godina, 73 godine, ali ima ljudi mladi koji bi došli. Ima borovnice, su počeli već da sade. Eto to, da. Borovnice već sade, evo sad ova godina je prva, vidim da su dobro krenule. Može da uspeva ovde i malina, može da se otvori. Lekovito bilje. Lekovito bilje. Može i stočarstvo, ali država da garantuje da ima mleko, da otkupuje mleko, da otkupuje, evo čovjek ima dole 40 ovce, on nema gde jagnje da prođe. Neko je da proda. Neko je uzme... Danas jedno, pa posle 10 dana nekoj drugi uzdedu jedno i to je sve. Da ima plasman, ali da bi se stiglo do plasmana, mora da se pokrene proizvodnja. Proizvodnja da se pokrene, ali ta proizvodnja da država garantuje za taj njegov proizvod što on proizvede, da ga on uzme, da može on stvarno ili kredit da otplati i da živi od njega i to sve. Samo da vas pitam, ne mora da to budu sinovi i ćerke ljudi koji žive ovde? Bilo ko. Ne mora, bilo ko. Jer ima ovde, ima parcela koje mogu da se kupe, stare kuće? Ima. Ima i parcele, ima. Ja sam preprošle godine prodao na Mitju fotoduga, gore je plac. On je uzeo dosta placa i tu gore. Dobro, i šta, pravi kuću za odmor? Če pravi kuću za odmor, če pravi ribnjak, če pravi neku mini centralu, nešta to... Ja sam u Resovcima snimio, to možete i vi i vi hoćani kažu, u Resovcima sam snimio dvoje, troje domaćina koji već rade seoski turizam. Da. Ima li ideje ovde se to... Nema još, ali ima na pravu Dojnicu. Ovde, ja pitam za Jelovića. Ovde još nema. Ali vidim lepe kuće ovde. A biće. Ima lepe kuće, ima. Deca razmišljaju da to rade. E to. Recimo, što to ne bi vaša ćerka organizovala? Hoće moj sin da... Evo, sin, da. Ali da, hoće. A time će oživjeti selo? Tako je, ćerka mi nije zapošljena. Eto, ona može to, da.
Vi ste radili u šumskom gazdinstvu. Jeste. Ovo je šumovit kraj. Kad se kaže Jelovica, Široke Luke, zna se na što se misli. I? Ja sam radio 40 godina u šumskom gazdinstvu. Bio sam vozač teretnog kamiona. I za to vreme, sve dok sam radio, svaka čas bilo je dobro. Jedino, ova stara planina je bogata šumom. Tu je bilo Arbinje, bilo Široka Luka, bilo Senopas, bilo Rosomaš, bilo... Tu ima i privatne šume, je tako? Ima i privatne šume. Pa i od toga samo to da se... I od toga, ali imamo obnovi. Mi branici privatne šume gde ne može da se dođe. Nema put, nema sa čega da se izveze to, nema... To bi moglo sve da se u novči, da se da i država da ima koristi od toga i onako, međutim... Dakle, cela priča se svodi na to. Priroda nam je podarila mnogo toga. Priroda ima ovde, možda radi koje hoće. Možda... Šta sve može? Vidim, i reka vam je predivna ovde. I reke, može sve to, može da radi sve. Može i krompir se uspeva, može i malina može da uspeva, može i borovnica može da uspeva, može i sa šumom, može i sa stočarstvom, može, ima mnogo, mnogo vrste koje bi svaki stale. Bi sebe, turizam, svaki bi sebe. Isto i turizam može. Svaki bi sebe u nešto pronašao, samo putevi. Mi smo siromašna mesna zajednica, znači putevi, stari ljudi, svi su to ljudi preko 60-70, preko 70 godina, kakvi 60, ja sam 62 godine. Ovo je skoro u 9. deceniju, ovo je u 8. deceniju. To je mali, malo pre čovjek te priča. Aha. Znači, samo putevi i da bi ljudi nešto mogli da krenu, mora sami sebe da nađu. I kako ste ti sad pešku čak gore do granice? Imamo do granice gore i manje. Koliko je granica odavde? Pa koliko? 6-7 km. Da bi još. Ima i 10, ima i 12. Da. Tu do gore skroz po noru. Dalje, Pavlo mi na pamet, gledao sam na televiziji, lovni turizam. I to baš. Te u Širokim Lukama imate onu planinsku kuću. Ima sve. Bogatstvo nam je tu, na rukama mi ne umemo da uzmemo. Ali ga mora pametno uzmemo, a ne kao ovi, mogu li slobno da kažem, kao ovi bivši lopovi, sve su pokrali ovaj put, treba da bude nepozlatjen, zlatan, koliko su šumu izvukli. A to nema da prikažete sigurno što kažete. A ko je izvukao tu šumu? Pa ko? Pa država. Ko će drugi? Država je funkcionisala. Šumska uprava je... Do vreva su napravili, ostavili su 2 km, ne možda nam osvetiti put kao do Dekiti. Što? Ko je tu kriv? Pustit ću, obavezno ću pustiti. Pa kako? A svaki dan kamioni tu na teretni šleperi nose drva, samo vuku. Pa smo čak razmišljali da... Dobro, ali evo, on kaže neka šumsko bilo stub. Bilo je stub, ali sad su počeli da asfaltiraju. Ranije je bilo na kaldrmu. Pa jesu asfaltirali nešto do sad? Pa šta su asfaltirali, samo iskrpili, ovo ja pogledam dole. Vidjet ćeš sam, dobro. Šumsko je radilo od Jelovice do gore 4 km u radilo. Ranije. A to se sad ne održava više? To se više ne održava, to je propalo sve. Mi sad ispali da volimo da kritikujemo opštinu ni da... Malo pre smo nju hvalili, razumijem? Ne, ali ovo je Šumska, ovo nije opština. Da, nije. Ovo je Široka Luka. Da. To je stara planina. Dakle, imamo sve... Imamo sve, samo treba volja, red, rad, disciplina i da ih neko postakne. Kad će biti otvaranje ambulante? Pa ambulanta čim se završi. Zovite me na otvaranje. Hvala lepo. Srećno, mali, budi dobar. Hvala.